Ja u ruci držim knjigu Sandale moje majke, autorke Ivanke Kosanić, i večeras će biti promocija u Niškom kulturnom centru. Autorka je naš gost i takođe urednica književnog programa NKC-a Stana Dinić-Kočajđe. Dobro jutro, dobro nam došle. Dobro jutro. Još jedan roman iz vašeg pera. Priče. Priče. O čemu će moći da se čita ovde? Šta je tema? Pa zapravo, to su izabrane i nove priče. Ja sam prethodno objavila tri knjige priča i napisala i nove, i onda mi se učinilo da treba da napravim izbor priča. I napravila sam izbor. On se sastoji iz tri dela. Zove se Priča i život, Priča i snovi i samo priča. Zapravo, glavni junak čitave te knjige je priča. Ja sam htjela da pokažem da je priča zapravo osnov ne samo ljudskog života, ona je osnov i literature. Mi smo malo kao književni žanr zapostavili priču, a ja se slažem sa mnogima koji su govorili od Voltera, Puškina i drugih, da bez priče literatura postaje dosadna. Čak kažu, kad ubiješ priču u knjizi, ona zaista postane dosadna. A zašto se nekako sada, da kažem, prešlo na roman i svi svetski književnici uglavnom romane pišu? Prešlo se zato što izgleda to publika više voli, i nekakav trend je zaista da je roman prvorazredni književni žanr, što nije dobro. Nije dobro. Ovde neki kritičari koji su govorili o mojim pričama, ima na kraju knjige, primećivali su da se zapravo radi i o fragmentima romana. Da svaka priča jeste u suštini neki roman u malom. Jer je bitno da sadrži priču, da sadrži emociju i da ima lik. To je odlika i romana. Roman se zasniva na opširnijem pripovedanju, na možda više onog jezičkog, filozofskog razmišljanja koje upotpunjuje priču. Ovo je sastavljeno iz onog što je izvor života, što je udarno, što je jedan trenutak ljudskog života, a u stvari pun energije, pun saopštavanja čitaocu koliko je život zapravo raznovrstan i bogat. Da, vi ovde kažete da ste pronašli u ormanu sandale majke, i dokle su vas one odvele? One su me odvele u jednu, rekla bih, čak duboko emocionalnu priču. Pitali su me novinari ovih dana, jer tačno to, posvetila sam knjigu inače moje majci iz Bele Palanke, Slavke Živković. Posle njene smrti ja sam neke njene sandale od pute ponela na more, i to jeste istiniti podatak. Tamo sam se tuširala i one su propale, ponekad i sa njima. Ja nisam mogla da ih ostavim. To je nešto što je iz života. Sve ostalo, do nekog drugog susreta, do poistovećenja i susreta sa jednom drugom ženom, staricom, je zapravo onaj dodatak životu, umetnički dodatak životu, koji je potpunije objasnio tu moju emociju koja se je sastojala u potrebi da pronalazim i u drugim ljudima neku sličnost sa majkom. Čim je NKC ukazao poverenje ovoj knjizi, onda verujemo da za to postoji razlog. Vi ćete biti upravo večeras, predstavit ćete knjigu u maloj sali NKC-a. Hvala vam na komplimentu. Trudimo se da, naravno, svako koliko može i koliko smatra da je potrebno, da održimo nivo naših promocija i razgovora o književnosti. To činim tako što biram autore, a zaista biram autore sa visokom odgovornošću, a pritom veoma odgovorno biram učesnike. Večeras će o knjizi Sandale moje majke Ivanke Kosanić u izdanju Medivesta govoriti dvoje mladih ljudi, doktoranada, naših niških đaka sa Filozofskog fakulteta. Naime, oni su doktorandi treće godine, završene godine filologije. To je Jelena Mladenović i Sava Stamenković. Ono što želim da kažem kao razlog da sam ovu knjigu stavila na program, književni program Niškog kulturnog centra, jeste činjenica da ona tretira, ona priča priču, priče o jednom svetu kojeg više nema. Potopljeni svet
je takav zato što su svi ljudi koji su rođeni u prethodnom veku prepuni sećanja na svoje detinjstvo i kako godine odmiču, to naše detinjstvo je sve prisutnije. Zašto? Između ostalog i zato što se svet nikad nije toliko promenio. Koliko se promenio u poslednjih, recimo, 20-30 godina. Sjetite se samo činjenice da kako se živelo u palankama, kako je izgledao Niš. Vi to ne možete da znate da u detalje, ali recimo ljudi koji sada imaju 40, 50, 60, 70, 80, već 80 da, godina. Oni su svedoci. Oni se sećaju kako je svet fizički izgledao. U palankama, pa čak i u Nišu, pre 50 godina, jedva da je bilo telefona ovih koje sada zovemo statični, fiksni. A pritom, između 2000-te, odnosno 2005-te, 6-te, 7-te, do danas, koliko ste mobilnih telefona promenili samo, kao jedinka. E, tog sveta koji je imao dućane, koji je imao abadžije, rabadžije, mlekađije, više nema. Postoji duh i priča, jezik. Ono što Ivanka ovde donosi, to su slike tog sveta koji više nikada nećemo videti. Da. I ako ne slušamo te priče, odnosno ne čitamo ove priče, mi nećemo imati predstavu, imat ćemo tu jednu rupu. A ovo je doneta atmosfera i jezik. Jezik, malte ne, taj isti, preoblikovan i književno i plasiran ovim pričama. U koliko sati je promocija? 19.30 večeras u Niškom kulturnom centru, u našoj maloj sali. Očekujemo posetioce, čitaoce sa čašom vina i u rashlađenom prostoru, što je veoma bitno za ove dane. Dakle, dođite da porazgovaramo o pripovedanju Ivanke Kosanić. Da. Za kraj, šta hoćete da nam poručite vi ovom knjigom i vašim pričama? Da treba da pamtimo detinjstvo, da ga držimo u sećanju? Pa ja mislim da je mnogo više poruka. Poruka je prevashodno da se ostvari taj odnos sa čitaocem. Da i čitalac ovog vremena prepozna neke životne istine. Nešto što jeste suština, pa možda i svačijeg života. Tu je neiscrpna tema zapravo detinjstvo. I meni se čini da svako kad se vrati u detinjstvo može i da napiše priču, da mu ne treba možda mnogo. Ali je vrlo bitno pronaći tu relaciju ne samo između sopstvenog života, dakle istine životne i umetničke istine, koju je potrebno da bi se napravila pravo književno delo zaista spoznati. Mora da bude nadgradnja života. Ovo je samo početno sećanje. Sve ostalo je nadgradnja. Inače, ako bismo preslikavali samo slike sobstvenog života, to ne bi bila ni ubedljiva proza, a možda ni umetnička. Ponekad preslikavanje života vodi u karikaturu, a ne u suštinsku pravu emociju i pravi život. Hvala vam puno. Lepo ste ispričali. Pozvali smo sve. Bila je to Ivanka Kosanić, naša koleginica, bivša novinarka i književnica, i Stana Dinić-Kočajić, urednica književnog programa NKC-a. Promocija večeras, pa uživajte i u knjizi, i u pričama, svaki i u vinu, i u rashlađenom programu. Svaki posetilac dobije po jedan bookmarker. To je jedan koristan predmet. Obeležavamo stranice u knjizi. I vrlo su lepo sećamo napravljeni. I sećamo se. Ovo je proizveo Medivac. Sjajno. Eto, sasvim dovoljno razloga da večeras budete u maloj sali NKC-a. Hvala još jednom.